svedoci u parnici, tema o kojoj danas razgovaramo sa advokatom Vladimirom Popovićem. Dobro jutro i dobrodošli. Dakle, na koji način sud u parnici utvrđuje dokaze? Sud najčešće utvrđuje parnice čitanjem isprava, znači dokumentacije koje prilože parnične stranke. Takođe, ako mu je potrebna stručna pomoć, sud angažuje veštaka potrebne struke ili eventualno vrši uviđaj na licu mesta, a na kraju saslušava svedoke ili same parnične stranke. Dobre. To je saslušavanje svedoka neki put, iako je to najmanje pouzdano dokazno sredstvo. Neki put je to neophodno. Tipičan primer je kada, recimo, zajmoprimac koji je dobio novac na zajam, zloupotrebi poverenje zajmodavca, tako što je, koji nije tražio priznanicu ili nije napisao ugovor o zajmu, i kasnije, kada novac treba da se vrati, osporava da je novac primio, ili osporava iznos novca koji je primio, ili osporava uslove zajma koji su dogovorili. Kad je novac uzimao, on je bio vrlo rad da ga, tako da reši problem. Naravno. Kasnije, kad treba da se vrati, neki put, neki ljudi, nije to tako često, ali nije ni retko, to od toga prave spor. Dobro, i onda šta tu svedok može da odigra ključnu ulogu, jel? Ili ako uopšte postoji svedok? Znate šta, sud kad nema isprave, on mora nekako to da utvrđuje. Ako stranke predlože svedoke, sud zapravo i ne zna da li je to pravi svedok. Čest je slučaj da jedna strana predloži svedoka, a druga strana kaže, pa ne, taj čovjek nije ni bio tu kad si mi davao pare. Zato sud mora vrlo pažljivo da ispituje svedoka i da pažljivim propitivanjem i postavljenim pitanja radi provere i dopune vidi da li je to pravi svedok koji ima saznanje o tom događaju ili je to nekakav svedok koji čini uslugu jednoj od parničnih stranaka. Dobro, dakle, treba da se prođe neki proces, osoba koja je neka od strana predložila za svedoka, treba da prođe neki proces pre nego što uđe u sam tok suđenja. Pa pogledajte. Jel postoji to? Kako izgleda to ispitivanje svedoka? Malo bi drugačije to nazvao. Znači, parnična stranka predlaže na neku okolnost, neku spornu činjenicu da se sasluša, da se izvede dokaz saslušavanja svedoka. I navede generalije te osobe i kaže odakle je to osobi poznato to o čemu treba da svedoči. Sud, ukoliko to deluje uverljivo, on to prihvata. Ukoliko sud smatra da to lice nije svedok, on mora, ako odbija taj predlog dokazni, da obrazloži zašto je odbio, zašto taj dokazni predlog nije izveo. Šta se dešava kada i koje su posledice svedoka kad ne govori istinu? Svedoku je priprećena kazna zatvorom do 3 godine. U slučaju da se upravo na tom lažnom iskazu temelji odluka, ta kazna je 5 godina. Kao i u slučaju da je krivica, krivični postupak, ili u slučaju da je on pod zakletvom dao taj lažan iskaz. To je jedna pretnja koja bi normalnom građaninu bila dovoljna da se ne upušta u tu stvar da lažno svedoči. Ono što je bitnije od te pretnje jeste stav suda. Ukoliko sud autoritetno nastupi i ukoliko ozbiljno, neću da kažem, isprepada svedoka. Naravno, dobro, jasno šta hoćete da kažete. Da, svedok se najčešće ne usuđuje da laže. Koliko se sud ponaša tolerantno, to ohrabri svedoka, pa se on upusti u to što ne bi smeo da radi. Da, recite mi, ako se uopšte svedok, recimo, ne pojavi, ne odazove pozivu na saslušanje, šta onda? Ako se svedok ne pojavi, a nema opravdan razlog, on je izložen velikoj novčanoj kazni, od 10.000 do 150.000 dinara. Takođe, ako se pojavi, a odbije da iskaz, tako je, opet može biti izložen kazni. Postoje slučajevi kada on može to da uradi. Ukoliko bi njegov iskaz, ukoliko bi iskaz izložio teškoj sramoti ili krivičnom gonjenju ili značajnoj materijalnoj šteti, on može uz navođenje tog razloga da odbije da odgovori na pojedina pitanja. Takođe, dužno svedočenje nemaju punomoćnik, verski ispovednik, advokat ili lekar. Kako bi to bilo ako bi meni rekao neko lice da je nešto ukrao, ja ga branim u krivičnom postupku, a mene posle sud pozove i kažem jeste, on mi je rekao da je ukrao. Dobro. To se podrazumeva. I samo mi recite još za kraj, taj neko ko je pozvan kao svedok, ili ima pravo na troškove ili... Da, svakako. Ali jako je važno da ih odmah traži. Sud je dužan da ga na to opomene, ali u slučaju propusta suda, u svakom slučaju svedok treba odmah da traži troškove. Hvala vam mnogo na gostovanje. Idemo na vesti.